Gospodine, mi jutro, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Prvo, najlepše hvala što ste se odazvali pozivu, s obzirom da ste na terenu i s obzirom da se naš koridor uveliko radi. Vi ste mi pre 15 dana, kada smo onako van programa razgovarali, rekli da ćete krenuti, mi to tako zovemo, da asfaltirate alternativni ovaj put pored Tigar Tajersa. Juče sam šetao i video da mašine uveliko rade i da se put asfaltira. Ajmo od toga da krenemo. Pa je ovako, u našoj dokumentaciji taj put vodimo kao put M9, on je upravo završeno asfaltiranje prvog sloja tog puta, ostalo su još asfaltiranja dva sloja, a na taj put ostvaruje dve veze, jedna je veza sa gradskom saobraćajnicom, a drugu vezu ćemo uspostaviti sa samom fabrikom. Tako da, obzirom da je sad već novogodišnji praznici se primiču i božišnji praznici, odmah po povoljnim vremenskim uslovima radit ćemo i drugi i treći sloj asfalta na toj saobraćajnici. E sad dalje, vi ste mi rekli da imate problem oko onog ranijeg tmetlišta. Kako će taj put da se probije da nastavi dalje? Jeste, tu je došlo, prvobitna projektna dokumentacija predviđala da će nastavak te saobraćajnice ići kroz samu deponiju, ali zbog ekoloških razloga došlo je do izmene projektnog rešenja. Projektno rešenje predviđa neku blažu regulaciju izmeštanja reke Nišave i saobraćajnica će da obiđe tu gradsku deponiju i to će isto da ti radovi da budu izvedeni u toku prolećnih meseci 2018. Svi Piroćanci koji krenu put Niše sa zadovoljstvom gledaju mnogo mašina, teških mašina, radi se izuzetno, dakle taj deo od stanicanja do tunela. Jeste, tu smo zaista održali kontinuitet radova, evo bukvalno danas je 28. decembar, radnici se bukvalno sapleću jedni od druge. Plan je i bit će spremno zaista do nove godine puštanje tih 5,5 km desnog poluprofila, obzirom da leje već u javnom saobraćaju, i desnog poluprofila u javni saobraćaj. Doduše po drugim slojem asfalta, ali trenutno nema na tržištu polimer bitumena, a odmah po povoljnim vremenskim uslovima bit će asfaltirani završni sloj asfalta. Tako da će biti bezbedniji saobraćaj u toku već nekih novogodišnjih praznika. Vi i ja smo se upoznali u tunelu, bukvalno, kada smo prvi put razgovarali. E, ovoga puta ćemo proći kroz tunel, ali ovako, u telefonskom razgovoru. Da, vi pratite naš rad i hvala vam na podršci. Recite, šta se radi u tunelu? Tunel Sarlah, urađena su dva sloja asfalta i cementna stabilizacija. Trenutno ostalo još da se odradi završni sloj asfalta. U desna traka tunela je već i završeno farbanje. Na levoj traci je urađena sva priprema za farbanje i završet će se i ti radovi na uređenju. A sa proletnim mesecima ćemo uvesti novog izvođača da izvrši opremanje tunela najsavremenijom elektromašinskom opremom, kao što smo to uradili na tunelima u Dimitrovgradu, Progoni, Pažojna, Padina. Pre izvesnog vremena sam sa uživanjem prošao prvi put od Pirota do Dimitrovgrada i sve to imamo na portalu. Ostalo je samo jedno parče tamo. Kada će ti radovi biti završeni? Da, hvala i za to pitanje. Veliki neimarski poduhvat je urađen u samoj zoni Kucine Gradinje. Tu je iskopano, minirano i odveženo gotovo milion kubika materijala 5. i 6. kategorije. Taj deo posla smo završili i u punom profilu je urađena saobraćajnica zaključno sa završnim slojem asfalta i isto u narednim danima će biti u punom profilu spojeno sve do graničnog prelaza i bit će puštena u javni saobraćaj i petlja Gradina. Sam Dimitrovgrad imaće dve petlje, jedna je na zapadnoj strani u fazi izgradnje, to je pod zahtevu same opštine i saglasnošću kreditora banke i investitora, a petlja Gradina je završena i bit će u javnom saobraćaju toko nekoliko narednih dana. Gospodine Mijuk, sa zadovoljstvom moram da kažem da imamo izuzetnu saradnju sa vama i da ste uvek bili spremni za razgovor, na čemu vam zahvaljujem. I drugo, želim vam da što pre odete iz ovog kraja, tačnije da se završi koridor, i naravno želim vam dobro zdravlje i sve najbolje u nove godine.
Hvala i vama na čestitkama, želimo svim slušalcima srećne božićne novogodišnje praznike i zaista smo ispunjeni gostoprimnošću u ovim krajima i istekli smo mnogo prijatnih ljudi i velikih prijatelja u ovom kraju. Hvala vam lepo i sve najbolje. Sve najbolje, živjeli prijatno.